Znači, samo sam htio reći da, radi, zato što sam slučajno screenshotao ovaj video, nisam napravio ovaj to video, nisam napravio nije napravio početak, tako da evo ga, pozdrav svime ljudi i dobrodošli u novu epizodu Minecrafta i kao što vidite ovo je novi svijet, tako da. Dobro, svima. Pa, gledala sam da snijem ovo, ne, to je zombi. Evo, znači, ovo tu je moja kućica. Tu tam z moj brat igra i nešto sad snijem. Kao što vidite, prilike, znači, imam prilike iste stvari koje sam imao i onom prošlom preživljavanju. Samo možda sam malo pice doradio. Uvam pokazao svoju tajnu bazu. Meni se čak sviđa, dakle, lijepa naklavljena. Sad ćemo vidjeti, to smo stona, mi se, to puno smo stona. Ali još pojedem ove lubenice i idem. Zato što ono ne vjerujem kaj je ovo bilo, znam sad je ovaj virus, koronavirus i jedan vas pitan kako se vi držite, a hvala Bogu još sam živ i zdrav, još nemam taj virus. Vidim su i drugi youtuberi počeli polagano prestati sa snimanje, neki jako malo su počeli snimati, više ne snimaju onako puno. Kako sam bio prije da se snimao, evo ga, ovo je moja tajna baza. Koja nije niti do pola završena, znači ovo je ovako, to sam samo tu započela raditi. Ali nije loše, pogledajte ovo. Znači ovo sam napravila isti sebi, ali mi je baš lijepo mi izgleda tu ovaj nederek, katanzi. Tu sam napravila kao sredina, ali to ću ovako napraviti, znači tu ću dodat iron, tu ću dodat iron, tu ću dodat iron, ovo ću tu premjestiti, ovo tu ću staviti ovo za vata, tako će to biti. Ovako, za sad još nisam niti završio sa svime. Evo, to je za sad to, znači, stvarno, uprostite ga, nisam dugo snimao, vidio sam nekako sam prestao, imao smo puno zadaće za rješavati na ovim školskim tabletima. 100% neko da si ide ovakve godine ko ja, pa onda imate školske tablete. Onaka je zesna. Da, inače, nabavila sam i konja i sedma, sve sam ja nabavila, evo ga, sad možemo se vratiti preživljavanju kako smo svi željeli. Aha, mogu pošto, dobro, možda će to samo da je pola, pa će se više više krumpire isplati jesti. Majka mila. E da vam dobro, nisam dobro na pleti, već bil 3 tjedna, znači ne da mi se, Sada sam na tabletu u ovom. Kad ću biti ono stariji, znači napravit ću si svoj novi YouTube kanal, a tam ću snimati Clash of Clans, Clash Royale, Fortnite, sad više ja ne znam da li da igram Fortnite, onak nekako sam odustao od njega. Ja nekak dosadan je koji su se više igra Fortnite, tako ćete me vi tražiti da igram Fortnite, igrat ću ga, a za sad ništa. Ne znam, evo, znači sad znam da mi je Minecraft, tu sam i naravno napravo sam enchanting table, ovo to je moja masa, znači ovo mi je najdraža sobica i ovo gore nisam niš radio, tu nisam niš napravo, tu nisam čak niti dovršio, na velu ne da mi se, ovdje sam napravo kao ovu malu vatricu i to je to, nemam više nikad posebno za pokazati. Išli se kao brzo kovatni, majko mila. Da vam želim da ću sad početi do cijete epizode, ali svaka 2 do 3 dana. Znači, neću više svaki dan, je bi malo glupo bilo. Tako da, tkaj više imam reći ovdje. E da, zabrao sam pokaz, znači ovdje je moj naš veliki, veliki rudnik. Ali kad kažem veliki, znači da sam našla onak 3 rovina. I nešto, neko, nešto vas čeka u čestu, sad ćete vidjeti. Ovaj svijet je onak star, onak, koliko je star. Nije uopće dugo strava, pogledajte. Tada, malo dijamanta, diamond sword, ovo je moj enchantment i diamond pickaxe koji je već skoro ček. Koji je već skoro ček da pukne. Pojediti ovo, i niš više, ne znam će više vidjeti kaj da napravim, to je to. Pa ne znam kaj da radim ovu epizoda neće biti toliko nešto dugačka, ali na velim već jako, ali jako dugo nisam skipo, pa ne znam da li da sad skipujem, a ne traži se tu, ono sam pretrčim, evo ga tu mi je tamo kuća, vidite. Evo tu mi je moja baza, neću se piti, nemam, 5 srce imam.
Ej, pravo, ne, da ti pokažem, to mi je sestra nju, pa potop mi novu, gleda, ne, sam malo pustio sam napravi u ren, gleda. Gleda, vidiš, gleda. Gleda, rea. Aj, vidiš to, ljudi. Kako dobro! Napravo sam sad ovo, i ne znam više niti kaj da radim. Ljuž u crkvu, tako sam se ovako stala igrati. Go fuckat. Uuuu, jedno je po... Dobro, dva srca sa tim. Sada se ti samo healaj, healaj, healaj i idemo mi dajmo. Iju. Da vam kažem, ovaj tutorial mi je puno bolji nego onaj prošli. I tu ću raditi stvarno puno više građenja, puno ću se više vaziti oko baza. Uopće nisam niti razmišljao prošlom serijalu napraviti tajnu bazu. Onakto mi je onak, nisam, nije mi došlo uopće na kraj pameti. Sad sam mi napravio, započeo sam, a da veli mi 100% ne bih htjeli niti gledati kako ovo radi, ono, puj. Ali ovo ovako sam lijepo napravio sa glowstone-om, ovim tu kamenom, neke, može se reći neke kao nether, može se reći, da. Znači ovako idem po sredini, da brzo idem gore. Tako da, evo, to je to, sad kad se tiče ovoga, tako da... Ček sam malo. Kaj sam joj napravio, zašto sam to napravio? Ja sam slučajno slikao, vi to nevratni niste vidjeli, sam isključio da bilo kaj vidite, kaj mi šalju poruke da me neko invite, a samo ću sjeću to na tijem, kaj već. Irona, Irona, znači došla kad sam radu u bazu sam našla onak 20 komada Irona. I tako, znači meni se baš zanima gdje ćemo, gdje moj brat napravo bazu. Samo, neću ja niš skipat, ne treba ja niš skipat, ovo će epizoda biti na 12-13 minuta. Će biti epizoda i, upa, kišica, ko bi rekao. Znam da već dugo nisam bio, ali kaj ja mogu. Ovo je moj brat napravo. Znači, nemojte ništa da ne bude dodano u svijetu kada neću snimat, tako da ono. Sad neću više napraviti epizod, ovo je dosta kaj sam sad napravio sam da se malo vratim, jer ne mislite da sam umro od koronavirusa. Tako da ono, više ne znam ti kada napravim, znači onako sam se zezan tu. E da, smooth stone. A ne, neću ništa da snimam. E da, da se jedna vratim iron. Ne, tu je, ne, tu je zlato, ovdje. Pa gdje je iron? Čekaj sam, tu je. Da, tu je iron. Isto se više nemam niša irona, majka mila. Koliko sam ga strošio, iju. Ajde, stavit ću ga peć, ako imam s njim, imam s kim, ko bi rekao. Ja, to je dosta lave, napravit ću tu lave. Inače, znači sljedeću epizodu, očekujte. A kada je sutra? Kajde u četvrtak ću napraviti drugu epizodu i četvrtak ćete vidjeti da ću još malo uvećat bazu, fakat ne znam. Samo sad mi je malo žao kaj sam bil zgubu, sad sam zgubu Clash of Clans account kaj sam bil Town Hall level 9 i to mi je sad malo mi je žao. Radi to kao kaj ćeš, kaj ti možeš proti glupog tabata koji si samo od jedan put se više nije te upaliti, ne kužimo dobro. Nije dobro, fakat mi je žao toga kao taj, ne samo to, puno sam imao na tom tabletu, tako da ono. Dobro, dosta sad u tom glupom tabletu. Ne znam stvarno više kaj da kažem, evo, to je to. Pokazao sam kaj sam novo napravio, koji je novi svijet i tako. Ono, nemojte se čuti tako biti ovakve neke gluposti, jer to sve moj brat radi. Ima jednu ubenj, moram ti čestitati, Franz, stvarno si super graditelj. Bob the Builder. Juuu, skoro sam pao. Mislim, još se ja neću... Još se neću ja susretat sa hejterima kad ću biti negdje 2000 subscribera, što nikad neće biti, mislim, godoh ne napravim svoj pravi. Ovo tu mi je samo onak mali početni kanal da se skužim kako da nastavim sa svime, ali sad... Sad za sad ništa. Tako da, ako vam se svidio ovaj, možeš čak i da kažem čak i komentarac ove epizode, pa majko, makaj sam... Rado u ovoj epizodi, ja ni sam ne znam više.
Tako da ako vam se sviđa ova epizoda, ostavite like. I kaj više, ja. Ako hoćete, subscribeajte se, meni na tak sve jedno. Tako da mi ćemo se vidjeti u idućoj epizodi koja je u četvrtak. Ćao!